nismo na snimanju emisije Zvezde Granda, već domaći, pa se i žiri ponaša potpuno opušteno pred našom kamerom. Za sad sve izgleda kao obična pauza za ručak. Viki telefonira, Ana je ponela svoj dijetalni obrok, Karleuša prevrće očima kad vidi meso, a onda... Kad pravi sami... Aca telefonom snima kako udara Jelenu po zadnjici. Odmah se naravno pohvalio svima, a Jelena nije mogla da dođe sebi od smeha. Ali imamo mi zanimljiviju temu za njih danas. Budućnost stiže, pa smo ih pitali kako se vide za 15-20 godina. U braku. Da. A Mariju? Kako ja nju vidim? Pa kao legendarnu mega mačku koja ima najveće koncerte pa do Wembleya. Tako pa ja do Wembleya. Ja mislim da su jako male šanse da se ovakve dve osobe sa ovakvim karakterom generalno uopšte promene i da se bilo šta tu s našim životima desi. Samo se zaista iskreno nadam da za 20 godina mi nećemo biti deo estrade. Ne, vrlo ćemo biti deo estrade. Ali ti ćeš da pevaš za 20 godina? Pa ti ćeš ti normalno. Ali ti ćeš definitivno da pevaš. Ne, ja sigurno neću da pevam za 20 godina. Nema šanse, no uvijek. A stvar je, blago rečeno, eskalirala kada smo im saopštili da su hrana budućnosti upravo skakavci. I ja sam za to. Ali ja sam stvarno za to. Evo, vidi ovako. Ničega se u životu svom ne bojim. Znači divlja mačka, medved, polarni, vakinaki, ajkula, drakula, šta god. Insekt. Kad vidim da bilo šta ovako brzo gamiže. Ti ne razumeš, to je najžestvenija mislija! Da. Ali, ja bih pre pojela nekog skakavca, pauka... Nego prase. Nego ubila toplokrvnu životinju. Ja bih sve, zamislite, ražnjiće od skakavaca. Kažu da su puni proteini. Proteina. Imaju čokoladi sve. Ne, ja bih u tirijaki sosu ili soja sosu, ja bih to vrlo pojela. Ili povegetirana. Ali da ubijam nešto što plače, ima emociju mamu i tatu, izvini, ali ne zamišljam mamu i tatu od skakavca, ali od nekog jagnjeta zamišljam. Znam da... Hladno, pečeno, prženo, sotirano, tostirano... Kakve zvukove ispušta je dakle presudno, ali Jelena nam je otkrila da je probala nešto za što veruje da će biti glavno na meniju za koju deceniju. Žabe, da. Žabe i vrlo... Žaba je zivljaka životinja. Pa, nemam emociju prema žabi, ali imam prema nečemu što se ubije zbog krzna ili zbog hrane, a pele... I dobro, kada ćeš i onda ti sada izvanično da prestaneš ili ti doniraš ili ti spališ svoje krzna? Ili barem napravi od njih tepih ili nešto? Hoćete da dođete da snimite? Ako si ti spremna da ih pališ, mi smo spremni da snimamo. To mora da uradi, jer je to jedini logičan nastavak celokupnjene priče. Imam toliko bundi, mislim, to je moja ružna prošlost, i tužna i ružna, i oprostite mi moju ružnu prošlost, gde sam ja nosila krzne i bunde, ali čovek se menja. Napravi tepih za onog kucka. Kucka, tvog. Kucka. Pa kako ti se zove pas? Kakav tepih? Od krzna? Od krzna, napravi mu. I on voli da jede kelerabu, maline i borovnice, on je pravi moj pas. To što tvoj jede ćevape, to je druga stvar. Znam da nisam anđeo. Pa, kažu da psi vremenom počnu da liče na svoje vlasnike. I obrnuto. Ova pitanja su im se izgleda baš dopala. To je sve što ste želeli od nas. Too simple. Too simple.